Čestitam vam 58. rođendan sa željom da u dobroj atmosferi slavite još mnogo, mnogo rođendana, kao što ste vi rekli, poštovana Mirjana, u svom govoru. Da ne ponavljam sve ovo što je državni sekretar vrlo precizno i detaljno izneo. Pored čestitke za rođendan, pored čestitke za ovaj jubilej, direktor je rekao, imate dva jubileja, ne samo osnivanje, nego i proširivanje učeničkih kapaciteta sa uključivanjem đaka koji su po uzrastu učenici osnovne škole i time ste otvorili vrata gimnazije, matematičke gimnazije za veći broj učenika i ranije da krenete da radite s njima. Ja želim da vam čestitam na svemu onome i da vam se zahvalim, bolje rečeno, na svemu onome što je rađeno ovih gotovo šest decenija. Nije ovo samo škola koja radi sa talentima. Figurativno rečeno, ovo je jedna fabrika koja od talenata pravi ljude. I to ljude koji su spremni da vrše najodgovornije i najteže poslove u državi, u društvu, naravno i za njih same. I to je najveća vrednost. Najveća vrednost nije novi sprat ili neki novi objekat. Najveća vrednost su vam učenici i profesori. A potpuni ili zaokruženi uspeh je kada je neko ko je bio učenik ove matematičke gimnazije, odnosno matematičke gimnazije, sutra dan bude profesor i radi sa nekim novim generacijama i deli nesebično svoje znanje. Imao sam priliku, zahvaljujući direktoru, gospođi Katić, i vama, poštovani profesor, upoznam deo učenika pred neke od takmičenja, olimpijada, svetskih, evropskih takmičenja iz različitih nauka, da probam da ih ohrabrim i naravno da im čestitam na uspesima. I to su najveći i najlepši uspesi koje jedna država može da ima. Oni su zaista pravi šampioni, kao što je Novak Đoković ili Nikola Jokić, tako su i vaši đaci, naša deca, pravi pobednici i zaslužuju jednaku pažnju javnosti. Voleo bih kada bi ova deca, naša deca, pobednici, dobra deca, pre svega dobra deca, a onda i odlični učenici, bili mnogo prisutni u medijima, da se o njima više priča, da pričamo o dobru stranu našeg društva, da ne pričamo uvek o onima koji nisu za primer, nego one koji treba da budu uzor i jesu uzor, ne samo svojim drugarima, nego i budućim generacijama, ali i starijima, da upravo budu u fokusu ili da dobiju mesto i pažnju kako nesporno svojim radom, znanjem, odricanjem i talentom zaslužuju. Posebno želim da vam čestitam na činjenici da, iako vam je fokus na matematici, prirodnim naukama, vi niste izgubili dodira sa našom kulturom, duhovnošću, da tvrdo i čvrsto negujete sve one kulturne i duhovne vrednosti, identitetske vrednosti našeg naroda i naše države. I to je taj drugi stub, ako bi mogao sada da se građevinski izrazim, drugi stub ove gimnazije koji daje potpunu čvrstinu, rekao bi potpunu punoću. Vaša posvećenost i rad sa đacima da razumeju ko smo, odakle smo, zašto smo ovde, zašto treba pričamo srpskim jezikom, učeći i razumejući druge jezike, zašto je ćiriličko pismo naše pismo, zašto je Svetosavlje naš put kroz vekove i kad god smo ga zaboravili, mi smo zalutali ili nismo znali kuda i kako treba se krećemo, je nešto što vam daje onu čvrstinu koja je neophodna da bi mogli da budete još bolji i učeći prirodne nauke, odnosno sve ostale predmete. I verujem da ćete nastaviti tako dalje da radite, a verujem da ćemo, i nisam došao ništa da obećavam, pošto kada dođete posebno iz sveta politike, nešto obećate, to najčešće se doživi kao neko jeftino bagatelisanje važnih stvari, da zajednički radimo i da obećamo da ćemo zajednički da radimo, da rešimo pitanje učeničkog doma. Imali smo sastanak na tu temu, mnogo godina ranije o tome pričano, nije urađeno, spreman sam da zajednički te stvari pokrenemo i verujem da pokažemo da smo dostojni i odgovorni kao generacija da to možemo da uradimo. A vas iz Ministarstva prosvete
molim da učinite dodatne napore, da fond za mlade talente, odnosno talentovano decu, ojačamo. Nije pitanje samo novca, pitanje odnosa i pažnje, tako da svi naši šampioni, bez obzira koju su medalju dobili, dobiju za svaku medalju nagradu, da ne bude da ako neko dobije dve, tri medalje, mora da se opredeli za jednu medalju po pitanju nagrade države, nego da svaka pobeda se nagrađuje kao što je red, pobeda, uspeh, i da naravno probamo da i ta izdvajanja, koja nisu velika, ali su znak odnosa, na neki način odnosa države prema deci i generacijama koje dolaze, bude bar nešto veća i značajnija. Ne možemo mi time da rešimo sva očekivanja, ali pokazat ćemo pažnju kakvu ova deca u najmanju ruku zasluže. A vas, poštovani profesori, ali i učenici koji ste sutra dan biti isto kolege sa vašim današnjim profesorima, molim da zajednički radimo na vraćanju ugleda prosvete i radnika u prosveti. Nije pitanje samo materijalnog položaja. Pitanje je opšteg odnosa društva prema prosvetnim radnicima i prema prosveti. Mi moramo da vratimo odnos kakav je nekada bio, ne vraćajući se u prošla vremena, ali mora da bude odnos ko je profesor, ko je učitelj, ko je učenik. Mora da bude poštovanje od strane roditelja prema profesorima. Mora da se zna red, mora da se zna da se učionici pozdravlja tako što se ustane kada neko uđe. Stariji, i da to nije nešto što smara i dosadno, nego je odnos poštovanja i normalne komunikacije. Kada te stvari budemo vas postavili i ih vratili na mesto na kojem su vekovno postojale, verujte, bit ćemo još uspešni. To su ključne stvari o kojima treba pričamo kada govorimo o prosveti u jednoj društvu, u jednoj državi. Naravno su plate bitne, naravno da je materijalni standard važno pitanje, ali to nije najvažnije pitanje. Jer ćemo imati veliki problem, ne tako u dalekoj budućnosti, sve manje nam deca upisuju određene smerove na fakultetima, imat ćemo manjak profesora i iz matematike, i biologije, i fizike, ako ne budemo se upravo posvetili pitanju ugleda, dostojanstva i pozicije prosvete i prosvetnih radnika u društvu. Neću više da otvaram ove teme i dileme, praznike, rođendan nam je, ali sam iskoristio ovu priliku da, hajde da kažem, podelim neka razmišljenja, neću reći muke, ali razmišljenja sa vama. Čestitam vam još jednom, a vas, deco, vas, učenike, molim da uspešno završite školovanje, sutra studiranje, da poštujete i cenite svoje profesore, volite i čuvate svoje drugare iz razreda i škole, i gde god i kako god da završite svoje školovanje, da nam se vratite ili da ostanete u Srbiji. To je zlatna medalja za našu državu.